Mi smo grupa Okomošnje, srstanike, hvala puno.
instrumenti u domu. Vada ostaješ neki muzičak. Pošto je većina muzičara otišla, ja u ime publice mog brata Vojkana ili Fince, kako ste ga svi zvali, se najbolje zahvaljujem što ste došli na ove termori. I da se ne zaboravite sa ovom, nego nosi i mnogi ljudi koji vole muziku, a da će mi zahvaljujem sve što će mi vidimo. To je nije bio baš mnogo roke, više je bio proper, ali dobro. Sad, uzet ćemo ovoj smisnice u rad.
Grupa Okovo u Šezbe veće, hvala puno. Thank you.